Šta je to Srbija dobila u neustavnim izborima 3. aprila 2022. godine? Dobili smo neke nove ljude koji su se obavezali da će učiniti da Srbiji bude bolje i da će srpski narod da živi kvalitetnije, bolje i da će biti standard života. Sravan čin se nastavlja. U Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija Srbija je glasala da se Rusija izbaci iz Saveta za ljudska prava. Ko je ovlastio Vučića i ko je omogućio da predstavnici Srbije u Savetu bezbednosti daju glas našem vekovnom prijatelju, prijatelju koji nas je spasio u Prvom svetskom ratu, koji je vekovima bio uz nas, borio se s nama protiv neprijatelja, čuvao srpsku krunu, borio se za carstvo Srbiju, borio se za opstanak srpskog naroda. Ko danas ima pravo da preuzme volju i želju srpskog naroda i da protiv volje naroda da glas neprijatelju protiv Rusije? Molim vas, dajte da budemo civilizovani, da se malo urazumimo. Vi koji ste glasali na neustavnim izborima i koji ste dali podršku i pomoć da opstane neko ko je trebao da bude smenjen, vi imate obavezu ustavnu, moralnu, da opozovete ovu odluku Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, imate obavezu da pokrenete postupak o smeni Vučića, jer on ne može da bude tu gde jeste, jer on konstantno čini štetu srpskom narodu, srpskoj državi. Vi koji ste glasali 3. aprila 2022. godine, imate obavezu da opozovete odluku o obaveznoj vakcinaciji, znači sporazum koji je potpisan između Srbije i Svetske zdravstvene organizacije o obaveznoj vakcinaciji u Srbiji, imate obavezu da to opozovete. Jer ako su ljudi koji su glasali za vas i poverili vam poverenje i dali vam glas, vi imate obavezu prema tim ljudima i prema nama koji nismo glasali za to. Mi koji smo malo bili trezveniji, mi smo doneli odluku da ne glasamo. Zašto? Jer su izbori neustavni. Ne može nešto iz neustavnog okvira da uđe u ustavni okvir. Ali vi ste dali mogućnost da budemo podeljeni. Mi ne smemo da se podelimo, mi moramo sad zajedno sa vama, koji ulazite u Skupštinu i razne organe Srbije, da se borimo za interese države Srbije i građana Srbije. Molim vas, urazumite se i od sutra krenite u borbu za pravdu i za ustavnu pravnu Srbiju i za borbu za opstanak naših vekovnih prijateljstava, a ne za njihovo uništenje. Prijetno.